A kakva je situacija kod nas, čućemo od naše novinarke Laure Vujković. Laura, kada je reč o Vojvodini, da li Novi Sad i u ovom talasu prednjači po broju obolelih? Gorane, u ovom trenutku nema grada u pokrajini u kojem nema potvrđenih slučajeva, ali Novi Sad, koji je i najveći grad u pokrajini, ima i najveći broj aktivnih slučajeva, 1657. Zbog naglih temperaturnih oscilacija i promene vremena, kardiolozi i internisti ovih dana imaju puno ruku posla, ali ne jenjava ni pritisak na COVID ambulante. Ovde na ulazu u respiratorni centar bilo je i danas frekventno, u što smo se i mi uverili čekajući ovo uključenje. Kako su nam rekli, u Domu zdravlja Novi Sad lekarski timovi dnevno ovde pregledaju oko 500 novosađana, od toga oko 300 njih dobije potvrdu o infekciji. Od 1. avgusta ovde su obavili 6282 pregleda, od toga njih 3750 je dobilo potvrdu o infekciji, a taj trend je konstantan, kako su nam rekli ovde u Domu zdravlja, dakle ne smanjuje se broj. U julu su imali nešto manje, ali tokom celog avgusta, kao što sam napomenula i vidite po brojevima, je znatno veći broj obolelih. Pune ruke posla i u COVID bolnici na Mišeluku, na prijemnom odeljenju te zdravstvene ustanove dnevno se javi oko 30 srednje teških i teških pacijenata. Trenutno je hospitalizovano 170 pacijenata iz svih gradova Vojvodine, ali najviše ih je iz Novog Sada, njih 10 je u kritičnom stanju. Institut za javno zdravlje Vojvodine trenutnu epidemijsku situaciju ocenjuje kao nepovoljnu. Dnevno se širom pokrajine registruje oko 1000 novo zaraženih, a trenutno je aktivnih slučajeva 9165. Kako su rekli, za razliku od prethodnih talasa, kada je oko 5% građana obolelih bilo prinuđeno da bude na bolničkom lečenju, taj procenat je sada nešto niži, oko nešto ispod 2%, što uliva izvesnu dozu optimizma. Kako su nam rekli u Institutu za javno zdravlje Vojvodine, u narednim danima, praktično od početka septembra, intenzivno će se pratiti epidemijska situacija, naročito kada bude počela nova školska godina, kada se građani budu vratili sa godišnjih odmora, kada studenti budu krenuli na fakultete, a do tada bi prema najavama trebalo da stigne i bivalentna booster doza vakcine, koja je, da podsetim, već počela sa primjenom u Velikoj Britaniji, a ona ciljano ide na dve varijante virusa, onaj originalni vuhanski soj i na omikron soj, koji je trenutno dominantan. Studio. Hvala, Laura, na ovom detaljnom izveštaju.